Prva akcija preventivnih stomatoloških pregleda organizovana je minule nedelje u Srbiji. U Pirotu su dežurale tri ekipe. Dečija stomatologija je imala dve ekipe od 8 do 15 sati. Stomatologija za odrasle jednu ekipu koja je imala 56 pregleda, dečija stomatologija 26 pregleda. Što se tiče dece, mi u toku godine te preglede radimo, ali je takođe su se odazvali na pozive da dođu po savet, neku intervenciju, naravno bilo je i akutnih stanja, a starije lice su dobila, odnosno stariji sugrađani su dobili besplatne kurativne intervencije. Doktorka Antić kaže da je bilo očekivano da na ove preglede dođe više trudnica i porodilja. Podseća da je u trudnoći važno da se čuva zdravlje usta i zuba, ne samo zbog sopstvenog, već i zbog zdravlja ploda. Naglašava da još u prvoj godini života treba da se uspostavi navika održavanja oralne higijene i da se zakažu prve posete stomatologu s ciljem prevencije bolesti. Savet, odnosno razgovor sa roditeljima, vrlo bitan, jer se tu prevenira i u bolesti mlečnih zuba. Jer mlečni zubi kreću sa rastom, formira se denticija do 2,5 godine i treba sačuvati upravo mlečni. Znači, svaka populaciona grupa dobije zdravstveno-vaspitni rad prema uzrastu. Pregledi su nešto što je naša obaveza prema sebi, prema našem zdravlju. Tako da je moja preporuka ne čekati da zub zaboli. Akutni bol ponekad je korak do ekstrakcije zuba. U službi dečje stomatologije u radu koriste novu savremenu opremu. Prošle godine dobili su novu stomatološku stolicu, a do kraja ove očekuju da zamene još jednu.